sala de espectáculo. Nismo upravo i došli u studiju gde se snimio taj famozni snimak koji se našao na YouTube-u, ta apsolutna montaža, ovaj, koja je naravno skinuta. Daši! Kaši, Daši! Kako je slatka devojčica, a ti kako je slatka mama. Zdravo. Wow. Sneki. Vidi ti, ova jedna još uvek malte ne beba. Dobrodošli kod nas u našu dečiju sobicu. Bolje vas naš. Ti si govorila da još od malena si znala da se žrtvuješ za karijeru, da bi postigla to što jesi. Pa kaži mi, ti si se podvrgla i nekim estetskim intervencijama. Samo jedno je. Jel da? A pričalo se da si vadila rebro, je li to tačno? Pričalo se da sam vadila rebra, da sam stavljala silikon u guzu da bi mi bila onako lepo trtasta. Srećom, ništa od toga nije tačno. Pričali su da sam operisala nos, da šta sve živo, da sam liposukcije radila i tako dalje. Istina je samo jedna, estetsko ono, doterivanje mojih grudi. Kaži mi, pošto Nika spava kod tebe, da li to znači da imaš dugačke podvršnjake koje si sad kamuflirala šminkom ili uspevaš da se odmoriš ili je beba dobra pa spava celu noć? Nisam spavala već 40 dana, moram da priznam. Kako si sve podnala? Pa, dosta teško, ali to se na meni nije videlo. Ja volim da pričam one bajke u kameru kako sam ja super žena i kako je za mene sve moguće, sve izvodljivo i da izgledam sjajno. Ja doduše stvarno dobro izgledam i u 8. i 9. mesecu trudnoće, ali sad kako se osjećam, to je već druga priča. Imam tu sreću da se ne gojim. Ovo su Atinine. Čekaj, su to Nikine ili su i to Atinine? To su Atinine stare, a ovo su, samo da je zakačem ovu bubicu. Fantastično su, znači ovo je humor. Ja sam se smijela kad sam skidala, nisam mogla verujem da je to neko smislio. A ovo su najnovije, one su sa otvorenim prstima. Znaš, one su sandale. Ja mislim da sam žena sa najviše cipela u Srbiji, koju najviše prozivaju da nema šta da uči. Da, to je apsolutni hit. Naravno, ja se time ne opterećujem i mislim da je to moje bavljanje modom, moj hobi, ali se ja preterano ne opterećujem. Da, moja majka je vrlo skromna žena i za razliku od mene ja bi potrošila posljednji dinar taman da nemam da pojedem sutra parče hleba, eto, ja bi dala na neku krpu. Trudim se da uvek dobro izgledam i da sve što kažem, ajde, sad u posljednje vreme bude što odmerenije i kao majka i kao neko ko je stvarno i tim mlađim generacijama uzor, pre sam stvarno bila što na tom na drum i sad je tako, ali malo drugačije u tom. On je ukrao snimak i neovlačeno ga postavio na YouTube. Bez obzira što imam pesmu, baš je dobro biti ja. Nije lako biti Jelena Karleuš u Srbiji. Radim sve vrlo profesionalno, sve smišljeno i kod mene ništa nije slučajno. Kad si bila klinka i kad si onako počinjala svoju karijeru, da li si ti samo sebe smislila koncept i da li si znala da će se završiti, mislim, ovaj deo tvoje karijere, da kažem, u ovom trenutku ovako, da? Da, apsolutno sam bila sigurna. Ja sam zacrtala si ciljeve i predvidela i videla na neki način sve ovo što mi se desilo u životu. Kad sam bila mala i kad sam išla u obdaništa pa posle u osnovnu školu, ja sam već tada bila strašno drugačija od ostale dece. Tebi nije lako, osim što za sebe moraš da smisliš ekskluzivnu kombinaciju, moraš sad za dve ćerke. Za dve ćerke, zamisli. Kako je biti Jelena Karleuš? U svakom slučaju nije lako, jer biti non-stop na udaru medija, znaš, biti non-stop na udaru tabloida, na udaru raznih tračeva, neistina, pisanja, ogovaranja i tako dalje. Jel ti to pokvari dan? Pa može mi pokori neki 15 minuta u satu. Može. I zoveš nekog druga da mu se požališ, recimo? Ne, pa uglavnom zovem osobu koja je pokušala mi pokori nam. Da se obračunam sa njom. Zovem, na primjer, novinara, kažem zašto si napisao ili napisala neistinu. Zašto? Šta želiš time da postigneš? Zašto nisi pozvala ili pozvao mene? Jesi nekad nekog tužila? Apsolutno, apsolutno. Nisi dobila neku tužbu? Nema, skoro da nema novine koju nisam tužila i svaku sam dobila. Ali naravno oni neće o tome da priču i da pišu. A koliko je to u parama? Ne može puno da se dobije, ali do nekih 5-6 hiljada eura po tužbi.
A pa dobro, nije malo. Nije malo, ali koliko treba platiti vrhunske advokate koji rade, dođe na nulu. Napravili su od Jelene Krleuša da je nazivaju skandal devojka, da ja skandale ne pravim, nego mi izmišljaju te skandale. Ne pravim nikakve skandale, ne izlazim, ne opijam se, nemam ni jedan porok. Ništa što, kad su napisali ona strašna stvar o prevari na zadnjem sedištu džipa, to se nikad nije desilo. Ja mogu da demantujem da preko sutra. Jednom je napisana laž, nažalost, u medijima postaje istina, ali ja se i dalje borim protiv toga. I ljudi onako na razne načine doživljavaju eksponiranje moje dece u medijima. Nisi sujeverna po pitanju eksponiranja dece u medijima? Ne, prvo... Ne žeš im crveni končić. Prvo, ja sam ateista, a samim time i sujeveri ne dolazi u obzir, tako da nemam problem da se hvalim naciji kako imam lepo decu i kako tata pravi lepo decu. Ne bojiš se negativnih očiju, misli? To ne postoji, definitivno. Ne. Postoji samo kad se u to veruje. A pošto ja ne verujem, to zlo koje je definitivno puno ljudi, puno loših ljudi, puno zlih ljudi. Ali svako ko može da poželi zlo detetu, bebi, to mu stvarno ne kao bumerang, nego kao sekira vrati nazad u glavu, a detetu ne može da bude ništa. Idemo da upoznamo i Niku. Ajde! Mila devojčica, kaže mi na koga liči Nika? Još se ne zna, ali mislim da će i ona biti na tatu. Kosica još nije kođava, za sada je po poslu liči na tebe. A jel se Duško javlja ono svaki čas telefonom sa nekim predlozima za bebu, za bebe, jel se brine, jel daje uputstva? Ne. Sada pusti tebi. Iskreno da budem, ne. Duško je tu da bebama ništa ne fali, njegovim princezama da ništa ne fali, a da ne fali ni mami. Ispunjavamo sve želje i hirove, a vrlo smo kao porodice, ženski deo porodice hirovite. On želi da ima taj neki sportski mir. On voli puno da spava jer je preumoran. Pitanje da budem prva, ja sam uvijek prva. Ja se inače u životu za sve što želim, sve sam dobila. Ali stvarno imam, to se ne zove sreća, to se zove upornost, znaš, i to se zove istrajnost. Na Madoninom koncertu si bila sa telohraniteljem, je li to isto bio deo imidža ili stvarno imaš telohranitelja kad se krećeš? Ja kada izlazim u javnost, kada ulazim, znači na neko javno mesto, na neki događaj i tako dalje, uvijek imam telohranitelja.